Dobro večer, očekuje nas utakmica sa Čačkom 94, jako bitna utakmica za oba protivnika, s obzirom da smo i mi i oni u nezavidnoj situaciji na startu ove sezone. Mi ulazimo u malo bolji moment posle pobede u Leskovcu, gde smo odigrali jednu jako čvrstu utakmicu i pokazali fantastičan karakter, gde smo se do samog kraja nismo predali. Spremamo se za Čačak, to je jedna iskusna, dobra ekipa, čije stanje na tabeli može poprilično da zavara, zato što imaju pun roster iskusnih igrača koji su igrali jače i ozbiljnije lige od ove, tako da je možda samo pitanje trenutka kada će oni doći u pravu formu, s tim što eto, mi moramo da obratimo najviše pažnje na nas, na našu pripremu, na naš fokus i koncentraciju i da uđemo u ovu utakmicu maksimalno spremni i mislim da nam pobeda neće izmaći. Naravno, potrebna nam je i vaša podrška, podrška navijača, da dođu u što većem broju i da nas podrže, jer nama je sada svaka utakmica biti ili ne biti i na svakoj utakmici moramo da damo svoj maksimum i idemo na pobedu. Toliko.